Zdravo, sada razgovaramo o trećoj kući u natalnoj karti, stavit ću vam sliku, znači prošli smo prvu, drugu, sada je na redu treća kuća u natalnoj karti. Prirodni treći znak je znak blizanca, vladar je Merkur. Merkur je planeta koja opisuje taj neki naš način izražavanja, pisanja, komunikacije, objavljivanja nečega, televizija, radio, YouTube, internet. I to sve opisuje, znači, tu treću kuću. Znači, sve to, administrativni poslovi, zašto poslovi? Zašto to vidimo kroz treću kuću? Zašto 10. kuća ne može u potpunosti opisati naš posao i to čime ćemo se mi baviti? Iskreno, najteže je odrediti posao u natalnoj karti kojim će se osobno baviti. Najteže odrediti posao. Zato se otvara jedna druga posebna karta, o tome ćemo pričati, ali ako vidite neke planete u 10. kući, one više govore o okruženju u kakvom vi radite na poslu, ono šta se tu sve nalazi. Znači, neke planete u 3. kući mogu dati te neke administrativne poslove recimo vezane za YouTube, poslove vezano za radio, za televiziju, znači za sve te vrste komunikacije. Ova kuća predstavlja svu našu rodbinu, također i brata i sestru, ali mlađe. Znači mlađeg brata i mlađu sestru. 3. kuća je 4. kuća od 12. kuće. A 12. kuća govori o toj nekoj našoj karmi, putovanjima i novčanim gubicima. A 4. kuća predstavlja isto u nekom smislu karmu. Tako da 4. kuća od 12. je 3. kuća. I znači da 3. kuća isto tako govori o nekim vrlo kratkim putovanjima, znači recimo u našem gradu putovanjima ili recimo ako idete kod babe na selo putovanje, ono baš kratko putovanje, idete na 2 dana i vratite se. Ok, ali ova kuća isto tako govori i o nekim dužim putovanjima, ali gde je na kraju neki karmički zadatak, neki karmički dug ili neki novčani gubitak. Šta bismo još mogli reći? Znači, braća, sestre, rodbina, da. Ova kuća isto predstavlja i majku. Sad će opet svi reći, ali ne, majku predstavlja 4. kuća. Da, jeste. Majku predstavlja 4. kuća, ali majku do 12. godine rođenja. Znači, dok imate 12 godina, vašu majku predstavlja 4. kuća. Nakon toga gledate 3. kuću. Šta bismo još mogli reći, znači, za ovu kuću? Predstavlja, znači, vašu neku inteligenciju i taj neki način izražavanja. I u smislu koliko ste sposobni, ako imate neko znanje o nečemu, koliko ste u mogućnosti i koliko imate sposobnosti da nekom to brzo objasnite, konkretno da nekom objasnite. Znači, način izražavanja, način komunikacije, način objašnjavanja nekome nešto. To je, na primjer, vrlo bitno ako je neko profesor u školi, ako ima slabu 3. kuću, mislim. Šta sam još htjela reći za ovu kuću? Znači, putovanja, isto ova kuća predstavlja od vašeg bračnog partnera religiju i duhovnost. Ova kuća predstavlja, znači, vašu tu neku inteligenciju i, znači, te neke vrste zabave što se tiče YouTube-a, televizije, radija, interneta, sve o svemu i tog nekog objavljivanja. Recimo, ako hoćete, napisali ste knjigu, to je Merkur. Merkur piše knjigu. Ali objavljivanje te knjige, da bi bilo uspešno, potrebno vam je jaka 3. i jaka 10. kuća. Zašto 10. kuća? Dobro, 3. sad smo pričali o tome zašto, ali zašto 10. kuća? Zašto je 10. kuća ta neka javnost? Mislim, vi možete imati dobru 3. kuću, vi možete to objaviti, ali kako će to biti prihvaćeno? To se gleda kroz 10. kuću. Sve je povezano. To je to što se tiče 3. kuće. Nadam se da vam je ovo bilo jako zanimljivo. Voljela bih da se subscribe-ujete na moj kanal, da pritisnete zvonce, da me, znači, zapratite, da pišete komentare, neke konstruktivne kritike ako imate i da čekate sljedeći video. Hvala na pažnji, uživajte, prijatno!